Hteli mi da čuju za njega, ne da se pomirim s njim, zato što je on mene tukao. Tukao te? Da. Miroslave, čoveče. Ma nisam tako ja. Malo neki šamarčić i tako. Šamarčić? Malo. Gde se žene tuku, čoveče? Pa dobro, nisam baš tuku. Nisam baš ubio, ali ovako. Pa ja da sam znala, ja ne bi došla. Pa kako ti nije sramota bi žena? Nisam je bio, nisam je tuku, kažem, nego ovako, kažem, neki šamarčić i nešto tako. Pa uopšte da udariš da podigneš ruku na ženu. Šamarčić? Pa šta ja znam, no. Što si rečila da si baš za njega udaraš? Zaludio me. Što se ti ženiš s njim? Pa šta ja znam, šta ja znam, tako dugo sam zajedno i... Da li vam se nekada požalila ćerka da je on udari? Pa jeste, bili su se jednom jako posvađali i rekla me da je išamaro. Ali vi znate da vaš sin tuče vašu buduću snahu? U vezi sad? Pa ja sam ga grdila u vezi toga i rekla sam da to više ne radi i tako. Da li ste ikada doživjeli orgazam tokom seksualnog odnosa sa vašim ocem? Da. Istina. Hvala, gospodine Pirči, hvala, gospodine Maca. Si Maca, mater, opet. Mrtvu moj majku. Opet, ne spomenem, pa što opet ću? U grobu. Imate li vi obraza, godina, škole, imate li vi... Tu obrazne majmune jedan. I novac koji živiš, koji si dobio. Imate li vi išta? Ima, znaš te, imam za tebe, znaš šta imam za tebe? Majmune, smrljivi, čoravi, ofarbani, patujče. S tim minijatim prstima si mlatio ovde 100.000 evra. Nego? Ma nego? Aha. Nego? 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 Nego da vas pobedim, bre, kao piliće. Pobediš mi, bre, glođač. Ne možeš ti pobediti. Nemoj mi blizu prilaziti. Emotivno posteđi. Vrlo nezgod. Maca, ne piš. Pa za mene uplašiš. Da. Tražiš da se ljubim s tobom usta. Ja mogu... To nećeš doživjeti. Usta? Pa ja mogu odmah da vas ovde ako ste raspoloženi. O tome ćemo da vidimo. Ja mogu odmah, evo, skinite gaći, ja ću... Sutra? Odmah... Može. Štiti ga, bre, vrati, šta ćeš? A ne, ja ću ga štipam, vrati. Hoćeš ja? Ne, ja ću ga štipam, izlomi ignoriše, znaš. Evo, ja ću ga štipam. Ja sam gazda još do 1-2 sata, znaš. Evo, vrati, da dokažem da sam homić, vrati. Evo. Slobode da neko može da skine gaće i da se okupa go. Ko je od vas to uradio večeras? Svi ste skočili, obučili, a gde ste? Evo, sad skinu. Ne morate, ne morate, ne morate, ne morate. Evo ga, evo budale. Hoće ga staviti na sto, vidi ga. Evo, ovako stoji. Hoće neko da ga pipne. Hajde. Hajde. Pa gde ste, ovaj ja mater? Nemoj, Peđa, bra. Cash taksio sam. Znači, Cooper, kaubojski, on je neki glumac. Osvoja dva Oscara. Osvoja dva Oscara. Kako se zove? Harry. Gary. E, hvala. Ćao. Gary Cooper. Dobro, dakle, tata je rekao kako se zove Cooper? Gary. Sediš mi na Mogu i sa muškarcima i sa ženama. Znači, Pederu, odsećiću ti ga. U principu, svi su biseksualci.